Dobar dan, drugari. Danas nekoliko tema. Posljednja za nas Srbe će biti najvažnija. Prvo o tome šta se desilo u Kroku Cityju, to ste verovatno svi videli. Ja nisam imao vremena da pratim šta pišu u Srbiji o tome i šta pričaju. Međutim, to tačno nisu radili Igilovci, sve te priče, to su gluposti. Igilovci su smrtnici, ovdje se vidi da su to bili pripremljeni ljudi sa dobro planiranom akcijom. Prave budale i sebe sada na sudu, međutim to ih spasiti neće. Naše službe su zafiksirale njihov auto kad su izlazili iz Moskve i nisu ih dirali. Za sada nema objašnjenja zašto je to bilo, međutim sasvim je logično da su čekali da dođu do kuće ili do mesta gdje će ih čekati njihovi saradnici i zatim da ih sve uhvate na mestu. Međutim, kad su se približili na 10 km od ukrajinske granice, bilo je jasno gdje idu, ko je organizovao i tamo su ih sve žive i pohvatali. Nažalost, desilo se šta se desilo, poginulo je oko 140 ljudi, sad tačno ne znam, drugi dan već nisam gledao novosti. Mnogo je ranjeno, neki od njih su poginuli, prosto su izgoreli zaživo, prosto strašno. Znači, ponavlja se ono šta je bilo u Odesi. Slučajno je to bilo 22. čisto sumnjom. Zapad se drži uvek opredeljenih datuma. Setite se samo kad su bile bojnje kod nas, znači kad je u bivšoj Jugoslaviji, kad god su nešto pravili, uvek se dešavalo na neke određene datume. 24. mart je dan sećanja, lošeg sećanja u nas u Srbiji, na ono što se desilo kad je NATO bombardovao našu zemlju. Također 24. mart je dan sećanja žrtava terorističkog akta koji je prošao u Moskvi. Za sada, sad pričaju kao Rusija udara po mnogo više raketama, geranijama, tuče po ukrajinskim ciljevima, međutim ko realno prati šta se dešava, video je da se to, da su udari po infrastrukturi i infrastrukturi ukrajinskoj bliže granici sa Poljskom, bukvalno na 20 km od granice, počeli dva dana pre tog terorističkog akta i da oni nemaju nikakve veze s tim. Odgovor će biti, ja sam više nego siguran, i odgovor će biti ozbiljan. Međutim, sve ovo što se dešava na frontu je jednostavno plan koji se provodi. Znači, Putin je 100 puta rekao, znači mi imamo plan i tog plana se držimo. Denacifikacija će biti provedena do kraja i poverujte, ono će i tako i biti. Znači, nacista tamo sigurno neće biti, a teritorije će biti oslobođene. To je što se tiče tog terorističkog akta, ja mislim, nema potrebe mnogo pričati o tome. Desilo se šta se desilo, službe dalje rade. Ja sam više nego uveren da će da nađu konkretni organizatore i sve šta se desilo, zašto se desilo, ko ih je platio, kako je išlo. Sled je jednostavan, za nas koji smo iz bivše Jugoslavije, vidi se ono sve što se dešavalo na Kosovo, pravi se unutar države problem. Zašto su izabrali Tadžike, nije slučajno, znači izabrali su ih zato što ih mnogo ima u Rusiji. Odmah sutradan, u stvari već tu noć su počeli telegram kanali, navigator radi, počeli telegram kanali ukrajinski da pišu o tome da se treba osvetiti Tadžicima, da treba ubijati po Rusiji ljude koji su došli iz bivših republika Sovjetskog saveza, da se treba osvetiti muslimanima. Znači, pokušao je da prave probleme unutar Rusije, pošto sa spolja ne mogu da je razvale. Međutim, ništa od toga biti neće, budite uvereni u to. Što se tiče situacije na frontu, tamo naša artiljerija bije, međutim, često čujete o tome da je sve manje i manje artiljerijskih snarada, artiljerijske municije na ukrajinskoj strani. Međutim, to što rade po Belgorodu i Belgorodskoj oblasti ne pokazuje da je to tako. Znači, tuku iz artiljerije i tuku žestoko. Rakete naše uspevaju da zaustave, da prehvate. Međutim, artiljerijski snarad, tam 155, 122 mm, jako teško zaustaviti, u stvari nikako, nemoguće. On pravo leti i pada.
ako mogu rakete, ako mogu Weberovi da se zustave, ovo je nemoguće. I tuku non stop po gradu, naši uništavaju tehniku, oni dovoze drugu. Zašto im to treba? Oni tamo dotvore novi front da povuku, znači naše jedinice koji se nalaze sad trenutno u fazi kontranastupa, znači zauzimaju sve nove i novije teritorije i u pravcu Avdejevke i od Bahmuta i na svim pozicijama bukvalno. Naši idu napred polako, ali sigurno. Nije mi jasno šta hoće s time da dobiju, međutim oni i dalje žrtvuju svoje ljude bukvalno hiljadama i stotine jedinica tehnike. Zašto? Bog te pita. Znači, uspeha nikakvog posebnog nemaju, ali se trude. Naši svuda idu pomalo napred, ništa se posebno nije izmenilo sem žestokih udara po energetskoj infrastrukturi Ukrajine. I šta više, počeli su da tuku energetsku infrastrukturu koja se nalazi na samoj granici sa Poljskom. Znači, bukvalno na 20 km od granice sa Poljskom su baze gde se čuva gasna hranilišta. Znači, gde se čuva gas, veći deo je uništen, u Harkovskoj oblasti je uništena skoro u potpunosti infrastruktura energetska, tako da proizvoditi bespilotne aparate koje su tamo proizvodili, vršiti remont tenkova i tehnike je poprilično stalo složno, zato što trudno, teško, zato što nemaš struje, kako ćeš da radiš. Znači, mogu da rade agregati, međutim to nije to. Drugo, kad rade agregati, čuje se buka, pošto veliki agregati moraju da proizvedu mnogo struje. Hvala Bogu, na tim teritorijama ima mnogo ljudi koji znaju šta je Ukrajina, znaju šta je nacizam i koji se dalje dele sa informacijom sa našim službama i onda doleće tamo gde treba da doleti. E sad, najvažnija stvar. Znači, ovo što se desilo, prva faza je bila teroristički akt, druga faza pokušaj destabilizacije Rusije iznutra. Biće tu još svega, međutim, zapadne službe se na ovome ne zaustavljaju. Zapadne službe spremaju da naprave ono što su napravili u Crnoj Gori. Znači, ovo je posebna poruka vama koji ste patrioti u Srbiji, koji verujete u to da će Kosovo biti naše i da će biti vraćeno. Zašto posebno za vas? Zapadne službe trenutno u Srbiji vrbuju ljude pokušavajući da se predstave kao da su predstavnici ruskog GRU. Znači, kogod izađe na vas, kaže ja sam iz GRU, dajte idemo na Kosovo da napravimo tamo državni udar, da promenimo vlast, da preuzmemo vojsku i policiju tamo, da isteramo Šiptare sa Kosova, to su zapadne službe. Znači, izbije vas zovu, proveravaće vas, rade zajedno sa njima. Znači, pokušaj toga što je bio u Crnoj Gori, znači destabilizacija, će biti sada na Kosovu. Ja se nadam da će ovaj video da zaustavi to, jer kad su im planovi znani meni, koji sam najobičniji farmer ovde u Rusiji, uveren sam da i službe u Srbiji znaju, da gledaju, da prate sve ovo što radim. Znači, možete ubrisati ovo sa YouTube, ono će biti kod mene na Telegram kanalu, kao i svaki drugi video koji ću zapisivati, nije ni važno. Važno vam je da znate da vašim rukama hoće da posvađaju Srbiju i Rusiju u potpunosti. Znači, spremaju se na Kosovu da izvrše državni udar vašim rukama, da predstave to kao da je radio ruski GRU, i zatim će biti problem kao što je bio u Crnoj Gori, gde su navatali neke babe, neku dečurliju, neke starce tamo, iskoristili su našeg čoveka koga su ubedili, našeg proslavljenog oficira koga su ubedili da radi dobru stvar, a u stvari je radio za zapadne službe, ni sam to nije znao, i napravio se veliki problem. To spremaju da urade sada na Kosovu. Pamet u glavu, ne dozvolite sebi da se igraju sa vama. Mi smo prkosan narod,
Kosovo mogu da nam uzmu, Vučić će ga dati 100%, pitanje samo kako će poslednji papir da potpiše, možda će jednostavno dati vlast drugima i zatim će ti drugi da potpišu i on će reći pa jebi ga, ja dok sam bio nije moglo, znači sad su drugi došli, oni su ga predali. Uglavnom sve što je mogo on im je dao, imaju policiju, imaju vojsku, imaju tablice, imaju pozivni broj, imaju svoju elektromrežu koja im je, imaju sve, sem tog potpisa da ih Srbija priznaje. Tako da im je sve dao, ostaje potpis, to je formalnost, neko će je dati kad tad. Međutim, važno je da mi znamo da je Kosovo naše i da ga mi nećemo predati nikad u našim srcima, a vratit ćemo ga nazad, ja se nadam, za naše živote. Bilo je koliko po Turcima, tamo 400 i nešto godina, i vratili smo ga, vratit ćemo ga opet. Šta je za nas važno? Važno da je Rusija jaka. Kad je Rusija jaka, bit će i Srbiji dobro. Zato vas molim, drugari, svi koji pratite kanal, širite tu vest, budite uvereni da oni to spremaju i da spremaju vašim rukama to da urade i da naprave ozbiljan problem između Rusije i Srbije. Ot, toliko za sada, vidimo se u skorije vreme.